Ćao, čao, dobrodošli u moj novi klip. Danas snimamo Kedija koji je podešen za snimanje Snoop Doggovog spota, ali se meni u vožnji previše ljulja, pa ćemo da mu menjamo amortizere. Nabavili smo teretno vozilo, jer smo do sada tovarili sve u naše daily automobile i jako se nerviram kad tovarimo delove i prljavamo interijere na našim automobilima. Zato smo uzeli ovo vozilo, nismo ga previše platili, vidite da na sebi ima ožiljke od vožnje, ali posle ću vam otkriti kako da sve to rešite jednim potezom. U pitanju je Volkswagen Caddy. Iako nisam neki fan Wagena, imamo Volkswagenov Crafter kamion šlep i već 5-6 godina se vozimo baš dobro sa njim, tako da to su pouzdana vozila, a konkretno ova ima jedan pravi atmosferski motor 2.0 SDI. Nema turba, nema ni problema, nema velike potrošnje, sve kontra od mene, ali kao što sam rekao, kupili smo ovako jedno vozilo da probamo da li nam treba, pa ćemo vidjeti sledeći neki možda bude TDI ili tako nešto brže, tako da za početak je dobar i ovaj. A ono što sam primetio je da se baš dosta ljulja, pretpostavljam da su amortizeri iscureli ili ako nisu iscureli u jako su lošem stanju, tako da ga dižemo gore da pogledamo šta se dešava. Vidite kako su zarađali amortizeri, izgledaju čak starije i od auta, tako da su sigurno fabrička ugradnja. Krećemo sa skidanjem amortizera i nadam se da ćemo imati sreće sa odvijanjem ovih šrafova. Ostatak trapa i ne deluje toliko loše, iako svi znamo kako većina ljudi vozi ta službena vozila, ne pazi ni malo na rupe i to. Znate i sami koji auto najbrže ide preko ležećeg. Kao što vidite, izvukli smo amortizer uz malo muke, jer kada to nije dugo skidano, bukvalno je sve bilo zapeklo pomalo, ali uz pomoć raznoraznih sprejeva i glavnog alata čekića, uspeli smo da iščupamo amortizer. Skidamo oprugu sa ovog amortizera, pošto ćemo zameniti samo amortizer i šolju. Ostavljamo staru oprugu i za to moramo da koristimo neki od specijalnih alata. Opet ću da naglasim kao i svaki put kad radimo nešto oko amortizera, pazite sa skidanjem opruga jer njihovo skidanje može da bude jako opasno. Tako da skidamo oprugu i krećemo s pakovanjem novog amortizera. Sećate se i amortizera što smo skidali sa Rally Cross BMW-a, bili su u sličnom stanju kao i ovaj, bukvalno amortizer kišobran, jednim prstom možemo da ga nabijemo skroz do dole, s tim što ovaj nije masta, nije iscureo jer su to gasni amortizeri, tako da na njima ne možemo da vidimo da je ulje iscurelo napolje. Delove koje ćemo zameniti su prednji amortizeri, zadnji amortizeri, s tim što ćemo uz prednje amortizere zameniti i ove odbojne gume, zaštite od prašine i stavit ćemo kompletno nove šolje amortizera.
Uz nove šolje amortizera uzeli smo kompletne šolje koje dolaze sa sve novim lagerom, samo će opruga ostati stara, tako da sam siguran da rešavamo taj problem. Izabrali smo Saks, jer to je prvo ugradnje na ovom autu i mislim možda i nešto najkvalitetnije što možemo da kupimo za njega, tako da ne pričam više, nego se bacimo na rad. Zamenili smo i zadnje amortizere, pošto nazad nemamo opruge nego gibnjeve jer je teretni. Zamena amortizera ide lagano, bukvalno po jedan šraf, s tim što ovi donji šrafovi hoće nekada dosta da zaribaju jer su izloženi dosta voda, so i svašta nešto prska po njima, tako da tu ako treba možete malo neki sprej, možda grejanje i to će sigurno ići lagano. Zamenili smo to, ovo su neke pojačane varijante za ove teretne, znači nisu isti kao putnički program. Takođe smo uzeli Saks, tako da to je to što se tiče amortizera. Pored toga, svaki put kada radimo nešto odozdo na autu, uradimo pregled trapa da vidimo da li postoji još negde neki luft, s tim što smo ovde našli da su kočnice loše, tako da ćemo to srediti u narednom periodu, a sad nastavljamo sa radovima. Pre nego što nastavimo sa radovima, rekao sam da ću vam pokazati, to jest da ću vam otkriti jednu tajnu kako ćete rešiti sve sitne nedostatke na autu, kao što su malo rđe i sitna oštećenja po njemu. Jednostavno stavite velike felne na njega i rešili ste sve ostale probleme. Možda sam ovaj put preterao sa veličinom točka, ali prednost ovih velikih felni je što možete da menjate kočnice i bez skidanja same felne. Evo ovuda. Sad, ako bude previše lupal, ako bude previše tvrd, ovaj auto će nam koristiti svaki dan, tako reći, vozit će se dosta i po rupama i svemu, tako da ću mu verovatno i naći neke manje felne, ali ove sam imao i mislim da mu dobro staje. Kao što ste vidjeli, šolje amortizera stežemo tek kada auto spustimo na njegovu težinu, jer tada one nađu idealan položaj, tako da ih tu ručno stegnemo i time završavamo radove na ovom autu. Sada ćemo ga izbaciti napolje da ga malo operemo, da vidimo kako u stvari izgleda. Jel vam rekao brat da kada stavite velike točkove, svi ostali nedostaci padaju u vodu? To se desilo i ovom Kediju, stavili smo velike točkove i sad sve što je bilo oštećeno na njemu se ne vidi jer vam prvo točak upada u oči, a nama preostaje da uradimo reglažu trapa jer je to obavezno kada su ovako ovi radovi na trapu u pitanju, zamena amortizera ili bilo kog dela trapa. Posle toga ćemo se provozati malo da vidimo kako nam napreduje drift auto. Vi ostanite na kanalu jer nastavljamo i sa radovima oko M3E36 i drift auta i bacite subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova.